nema dobrog dana bez dobrog jutra. Jovana i Srđan. I sada ćemo da vam pokažemo kako izgledaju današnje naslovne strane dnevnih novina. SPS piše Politika, najbogatija stranka u Srbiji. Socijalistička partija kao pravni sledbenik nekadašnjeg Saveza komunista samo u 7 opština nema svoje prostorije. Ako bi se partijsko bogatstvo merilo po nekretninama, onda bi Socijalistička partija Srbije bila najbogatija stranka. To je jedina partija u zemlji koja u većini gradova je svoj na svome. Istina, Srpski pokret obnove, Demokratska stranka Srbije i Srpska radikalna stranka imaju na svoje ime uknjižene nekretnine, ali to ni izdaleka nije blizu imperiji Dačićevih socijalista. Evo recimo, u samom centru Beograda, na Studentskom trgu, SPS gazduje zgradom od 1000 kvadrata u kojoj je smeštena centrala stranke. Sa firmom Balkan Real Estate Petra Matića sude se oko vlasništva nad 8,5 spratova poslovne palate Ušće, kadašnjeg sedišta centralnog komiteta. Matić je kupio Ušće 2001. godine i od tada vodimo sudski spor. Nemamo nameru da odustanemo, to kaže Dejan Backović, direktor SPS-a, kategorički tvrdeći da nikakvo obeštećenje nisu dobili. I sad imate tu spisak nekretnina, ko gde šta ima u kojim gradovima i od koje godine. Takođe, na naslovnoj strani današnje Politike i priča o ženama koje su obolele od kancera, one nemaju pravo na besplatne perike, na trajnu šminku i specijalne brushaltere. Saznanje da ću izgubiti kosu bilo mi je traumatičnije od spoznaje da imam rak dojke, to kaže 52-godišnja Marija B. iz Beograda, koja se već 14 godina bori sa tom teškom bolešću. U razgovoru za Politiku otvoreno priznaje, jedino što boli više od saznanja da mi je napisana smrtna presuda sa neizvesnim datumom izvršenja, jeste odnos lekara koji su osim časnih izuzetaka prema meni postupali kao prema bestelesnom i bespolnom biću, a ne kao prema ženi čiji se izgled dramatično menja, to piše danas Politika. U studiju sa mnom ovog jutra predstavljaće novine dr. Ivan Bauer, poslanik Socijaldemokratske partije Srbije. Dobro jutro, Ivane, i dobrodošao. I u stvari došli ste tamo na vreme, ne vi ćemo biti, da pričamo o početku akademske godine za studente. Politika je stavila ovu fotografiju na naslovnu stranu, Megatrend, miljenik vlasti. U stvari smo imali juče situaciju da je premijer sa privatnog univerziteta praktično pozdravio sve one koji kreću na fakultet. S druge strane smo imali ministra prosvete koji je bio u Kosovskoj Mitrovici. Premijer Srbije je ovog 1. oktobra povodom početka nove akademske godine obišao privatni univerzitet, a zaobišao državne. Šta je to? Koja je to poruka koja se šalje svim mladima? Ne bih ja to nazvao da je on zaobišao državne fakultete, odnosno državne univerzitete, jer da vam kažem, u sistemu obrazovanja su i privatni i državni univerziteti i oni moraju biti podjednako važni. Mi moramo dati podršku i privatnim univerzitetima, jer oni takođe treba da obrazove ove mlade ljude i treba da, što se kaže po znacima navoda, izbacuju podjednak kvalitet kao i državni univerziteti. I da vam kažem, u svetu su najbolji univerziteti uglavnom privatni univerziteti. To kod nas još uvek nije tako, ali će verovatno biti u nekoj perspektivi isto kao što je svugde u svetu. A na osnovu čega možemo da kažemo da je recimo državni univerzitet bolji, odnosno lošiji od jednog privatnog? Ako uzmemo da je Megatrend najveći privatni univerzitet u Srbiji, zašto bismo poredili taj univerzitet sa recimo Beogradskim univerzitetom i koji su to kriterijume koji će nam reći koji je bolji, koji je lošiji? Pa u principu te kriterijume je, ajde da kažemo da su oni više neki proizvod nekog subjektivnog doživljaja, mada s druge strane opet imate one zvanične rang liste univerziteta u svetu na kojima se u ovom trenutku pojavljuje samo Beogradski univerzitet na vrlo visokom mestu. Tako da dokle god se ne budu privatni univerziteti pozicionirali tako visoko ili još više nego Beogradski univerzitet, dotle će naravno kod naroda, odnosno kod građana, biti svest da su državni univerziteti bolji. Ne mora da znači da je svaki državni fakultet bolji od privatnog fakulteta koji mu je pandan na nekom privatnom univerzitetu, ali u globalu državni univerzitet još uvek važi za nešto što daje viši nivo znanja nego privatni univerziteti. Kažem, ima privatnih fakulteta koji su najvjerojatnije bolji od pojedinih državnih fakulteta. Akademci sa manje od 50 bodova ipak ostali bez budžeta jer poslanici nisu razmatrali izmene zakona o visokom obrazovanju po hitnom
postupku studenti najavljuju proteste. Poslanici iz Skupštine Srbije nisu juče po hitnom postupku razmatrali izmene zakona o visokom obrazovanju, što znači da u ovom trenutku ostaje upis u više godine studija sa osvojenih 50, a ne 48 bodova, kako je bio prvobitan dogovor studenta i prosvetnih vlasti, ali koji je podržala i sama vlada. Šta se desilo juče u parlamentu? Nije se desilo ništa, nego je saziv napravljen mnogo ranije. Nije saziv pravljen juče. Mi smo tek juče dobili predlog izmene i dopuna zakona o visokom obrazovanju, koji inače, da bi građani to znali, smo menjali relativno skoro, pre možda 6, 7 ili 8 meseci. Dakle, ovaj sad aktuelni zakon o visokom obrazovanju koji sadrži izmene i dopune je usvojen pre manje od godinu dana. Dakle, sad ponovo ga menjamo, što nije sporno i to treba da se promeni. Ukoliko je to dogovoreno, ukoliko je to stav vlade, to će biti izmenjeno u nekom najkraćem mogućem roku. Jel se slažete sa tim stavom? Da vam kažem, ako vlada nešto podržava, naravno da vladajuća većina u skupštinskim klupama to mora da podrži. Samo kažem, prosto iz tehničkih razloga, zasedanje je već napravljeno, saziv je već napravljen, juče je počela sednica, mi smo tek juče dobili taj zakon, nismo stigli da ga proučimo. Znate, kad vi tako ubacite preko reda neki zakon u proceduru, onda opozicija izađe sa opravdanim kritikama i kaže niste nam dali vremena da ga pročitamo, da se pripremimo, da pripremimo amandmane. Zbog toga to nije to tako jednostavno. Postoje neke procedure koje možda se narodu ne dopadaju, ali jednostavno moraju da se ispoštuju. Da, pa sada imamo razne komentare, ovde piše sramota je da glasalo samo 6 poslanika, verovatno većina nije ni znala o čemu je tu zapravo reč, mislim da ćemo svi ići na masovne proteste, ovo su reči studenta, mislim da ćemo svi ići na masovne proteste, danas će biti sastanak predstavnika svih studentskih organizacija, pa ćemo praktično odlučiti šta ćemo dalje da radimo. Apelujemo na studente da imaju malo više strpljenja i razumevanja. Kako treba, ajde, zato vas i pitam. Sad mora se završi ovo zasedanje koje je započelo i kad se ono završi, ja pretpostavljam da će na prvom sledećem zakazanom zasedanju, koje će vratno biti vrlo brzo nakon toga, pretpostavljam da će biti, ja ne mogu da kažem jer ne pravim ja saziv, nego pravi... Dobro, naravno da, ali prosto na to iskustva vašeg šta smatra. Ja pretpostavljam da na prvom sledećem zasedanju koje bi moglo se desiti odmah nakon ovoga, da će biti na dnevnom redu i zakon o visokom obrazovanju, tako da... A šta će biti sa onima koji su zakinuti praktično za ta dva poena, oni će izgubiti ipak deo godine? Da vam kažem, mogu te stvari da se reše, nije to sporno. Ukoliko postoji kritična masa da se taj problem reši na način koji odgovara i studentima i univerzitetu, onda će se taj problem rešiti. Ne pričamo mi o tome da ćemo taj zakon eventualno usvojiti za godinu dana. On ako dođe u skupštinsku proceduru za 10 dana, on će biti usvojen za 15 dana, prema tome može taj problem da se reši. Samo moramo imati malo strpljenja i moraju studenti da razumeju da jednostavno postoje neke procedure. Ako bude skupština počela da krši sobstvene procedure i sobstveni poslovnik, onda je to loš znak čitavom narodu da se u ovoj zemlji sve radi naopako. Mi jednostavno moramo se držati nekih pravila, moramo se svi naučiti da postoje pravila zato da bi se poštovala, a ne stalno zato da bi se kršila. Zakon hoće, neće rešiti problem divlje gradnje. Opozicija predlaže da zakon o legalizaciji bude povučen jer je nepotpun i nedorečen. O tome se, u stvari, to je centralna tema bila. Jeste pročitali predlog zakona? Da vam kažem, opozicija će uvek reći, naravno, da neki zakon nisu dobri, kao što će vladajuća većina uvek reći da je svaki zakon odličan. Prema tome, to je kao što imate sada u Americi ovu duel između republikanaca i predsednika Obame, u kome on tvrdi da oni ostavljaju bez radnog mesta građane Amerike, a republikanci tvrde da su oni u pravu i da oni to čine iz nekih viših ciljeva. Očigledno, te vrste političkih igara postoje svugde u svetu i to je nešto što je najnormalnije. Ali ajde da pričamo o ovom zakonu. Evo, mislim, dakle, sve se nalazi ovde u politici, zato mi sve vreme i otvorena politika, ali ćemo preći i naslovne strane ostalih novina. Skupština Srbije je započela juče redovno zasedanje, to smo svi ispratili u vestima, i praktično ovaj predlog zakona o legalizaciji koji treba da omogući legalizaciju nelegalno podignutih objekata. Predviđeno je da cenu utvrđuju lokalne samouprave, a moguće je plaćanje na rate i do 20 godina. Resorni ministar Ilić rekao je da zakon nije najbolji, ali da se slažu i poslanici vladajuće koalicije i pomoći će praktično da se reši pitanje bespravne gradnje. E sad, koliko je to gorući problem u našem društvu? S obzirom da ovo zaista jeste zakon koji smo dugo čekali i jeste problem sa kojim se suočavamo poslednjih 20 godina. Pa ja bojim se da se mi sa tim problemom suočavamo mnogo dugo, jer mnogo dugo godina, ne kažem decenije, se žmurilo na to što se
što je postojala vrlo rasprostranjena divlja gradnja. Vi imate danas čak i u Beogradu naselja koje su praktično divlja, koja pravno ne postoje, a u njima žive hiljade, desetine hiljada, možda i 100 hiljada ljudi. I to je nešto što mora da se reši. Naravno da kad krenete u rešanje takvih problema, onda će uvek neko biti, ali ovo zaista u tom smislu je ne samo opozicija, nego svi su pravi, neko će biti na određeni način ugrožen, jer oni koji su nešto zidali na osnovu zakona, normalno da imaju nešto protiv da sad se dozvoli nekom da legalizuje nešto što je radio mimo zakona. Ali, znate, mi smo u pat poziciji već decenijama zato što taj problem ne možemo da rešimo. Jednostavno, imamo mnogo problema koji su nagomilani i koje moramo rešavati na način koji u datom momentu mislimo da je najbolji. Nadležno ministarstvo je smatralo da je ovo najbolje rešenje iz razloga što će jednostavno te bespravne objekte uvesti u nekakve legalne tokove. I bolje je da sve što se događa u zemlji Srbije, u kojoj više od 30% ekonomije funkcioniše u sivoj zoni, da se jednostavno počnemo da se ponašamo normalno, civilizovano, da se plaća porez na sve što se radi, da se smanji nivo sive ekonomije. Mi imamo zaista nivo sive ekonomije koji je sramotan u odnosu na zemlje Evropske unije u kojoj težimo i u kojoj se nadamo da ćemo uskoro biti primljeni. Dakle, mi moramo to sve da svedemo neku razumnu meru i, nažalost, neko će se osjećati ugroženim na ovaj način. Mislim, većina građana koji nisu gradili ništa bespravno će smatrati da to nije u redu, ali ja ne vidim drugi način da rešimo taj problem. Odnosno, da uvedemo u legalne tokove nešto što postoji faktički, a pravno ne postoji. Odnosno, u nekom pravnom vakumu. A nije rešenje to rušiti, s obzirom da ljudi pa ne, ne možete da srušite 50.000 objekata i da 200.000 ljudi izbacite na ulicu. To je trebalo na vreme rešiti tako što se to nije dozvolilo. Prvi koji je sagradio bespravni objekat u normalnoj državi bio srušen, ali to se dogodilo vratno pre 30-40 godina. Šta sad mi da uradimo posle 30 godina? Da izbacimo 200.000 ljudi na ulicu. Pa to ne bi bilo... To nije rešenje, da. To je nesolidaran način ponašanja. Večernje novosti na naslovnoj strani. Premijer Srbije najavio mogućnost uvođenja solidarnog poreza za najplaćenije u javnom sektoru. Velike plate na udaru. Fiskalni savjet već predlagao tu meru oporezivanja koja bi mogla da donese uštedu od 0,6% bruto društvenog proizvoda. E sad, šta kada vam neko kaže da ima koliku platu, vi to smatrate da je visoka plata u državi? Je li 100.000 velika plata? Za Srbiju je to jako velika plata. Za neke druge zemlje, malo severnije od nas, to su male plate, ali mi živimo u našim uslovima, imamo vrlo ozbiljan budžetski deficit u ovoj godini koji smo smanjili u odnosu na prethodnu godinu. Naredne godine, ukoliko mislimo da Međunarodni monetarni fond da zeleno svetlo za nekakav aranžman, što ne zato što mi obožavamo Međunarodni monetarni fond je važno, nego zato što je to poruka svima da je naša država ozbiljna, da je u stanju da se ozbiljno uhvati u koštac sa problemima koji postoje. A je pravi naziv solidarni porez? Evo o čemu je reč. Recimo, neko ko ima 40.000 dinara, on ne bi plaćao nikakav porez. Neko ko ima 50.000 dinara, ako se ne varam, plaćao bi 1.000 dinara, pa ako imamo 200.000 dinara platu, tu bi se plaćalo 16.000 dinara i kažu da to nije na neko određeno vreme, dakle nije zauvek, nego samo prosto dok se ne premosti određeni period krize. Pa to je u principu mera koja bi se vratno donela, kažem sad, ovo je spekulacija, zato što niko zvanično nije predložio to, niti imamo zakonski predlog o kome će se diskutovati u Skupštini. A jel se priča o tome? Pa, da kažem, priča se već je Fiskalni savjet prošle godine o tome govorio i razgovarali smo o tome na odboru za budžet i trošenje finansijskih sredstava da se uvede takav porez, sada je to pomenuo i premijer i svakako je to jedna od mogućih mera da se prebrodi krize, ali mi sledeće godine moramo smanjiti naš budžetski deficit, a nemamo mnogo načina da to učinimo. Ne možemo da zamrznemo plate, ne možemo da smanjimo plate, ne možemo tek da smanjimo penzije. Nezgodno je otpuštati ljude u ovom trenutku kada je ovakva kriza i onda će verovatno teret krize malo veći morati da podnesu oni bogatiji, što je u krajnjem slučaju... Jesu to bogatiji ovi koji imaju 50.000 dinara? Pa ti koji imaju 50 ne, ali oni koji imaju 100 ili 200 jesu svakako bogatiji. Pa u Srbiji da. 800 evra plata je bogatiji. Pa, da vam kažem, pitajte građane koji imaju plate po 30-40 hiljada, za njih je 100 hiljada bogatstvo. I ja mislim da mi moramo da budemo... A čekajte, a za vas kao političara, koje su to vrednosti kojima težite? Dakle, jel težite ka tome da se u Srbiji govori da je 800 evra plata bogatstvo ili težite ka tome da kažemo da 800 evra treba da nam bude prosek plata? Ne, mi težimo ka tome da budemo realni. I da situaciju kakva je sad
sagledamo realno, da predočimo građanima kakva je situacija, da im kažemo šta moramo da uradimo i da ih zamolimo da za to imaju razumevanja. Mi možemo da im pričamo da je realna plata u Srbiji 5000 evra, ali onda će nam se smejati. A možemo da im kažemo kako stvari stoje i da kažemo evo mi smo u stanju to i to da uradimo. Ako a zašto samo javni sektor? Zašto samo javni sektor? Pa zato što, da vam kažem, ne mora da znači da će biti samo javni sektor. Zakon može da se donese koji kaže da sve plate koje su veće od određene sume mora da se plati porez. Premijer Dačić je u ovom trenutku predložio ovaj način zato što javni sektor najviše opterećuje državu. Ali, mislim, može se tražiti da se taj porez, jer da kažem, kad smanjite u javnom sektoru plate i dodate taj porez, onda će, tu će se malo više uštediti novca. Ali se može sasvim sigurno i u privatnom sektoru reći da se na određenu svotu novca mora platiti porez. Videli ste da se vratio Vuk Jeremić, bivši predsedavajući i od juče ponovo u Beogradu, predsedavajući Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, socijalisti zovu Vuka Jeremića, nekadašnjem šefu diplomatije, mesto kod nas u SPS-u zbog ideologije i zato što visoko cenimo njegovo iskustvo, to kaže Dijana Vukomanović za Danas. Šta vi smatrate, dakle, šta će se desiti sa Vukom Jeremićem, s obzirom da sve novine pišu danas o njemu i njegovom povratu? Da vam kažem, sad o tome mogu da govorim samo kao nekakav lični stav, jer kao to, lični da, stav, da. Ivana Bauera, ne Ivana Bauera, narodnog poslanika ili potporola stranke. Uh-huh. Ja lično mislim da će gospodin Jeremić osnovati svoju stranku, ne mislim da će se prikloniti nijednoj od stranaka, bez obzira što naravno postoji sasvim sigurno određeni broj stranaka koje bi bile vrlo zainteresovane da ga vide u svojim uh-huh. redovima. Ja mislim da će on ići ka tome da osnuje sopstvenu stranku i verujem da će na kraju krajeva osnovati sopstvenu stranku. Da. Naslovna strana Informera, prvi paparaco u kući sveća, traže mesto za Jovanku, Rasim Ljajić i porodica Titove udovice počeli juče pripreme za sahranu prve dame SFRJ. Jovanka će biti pokopana u poseban grob odmah pored Tita. Nastavlja se priča, dakle, o Jovanki. S druge strane, naše novine, Jovanka neće biti sahranjena pored Tita, o tome pišu na naslovnoj strani. Kako vi vidite ovu priču uopšte oko Jovanki? Danima već pričamo o tome da preko medija sahranjujemo živu ženu. Mislim da to nije uopšte priča za da se o njoj sad javno diskutuje. Mislim da je to nešto što treba da se reši bez preterane pompe i da se ne treba praviti od takvih stvari cirkus. Da. Jel očekujete izbore u nekom narednom periodu, s obzirom da evo i Informer i Danas i juče i naše novine svi dakle pišu o tim novim rejtinzima koji su stigli, odnosno novom odmeravanju snaga koje nas očekuje, pa ko kako stoji, dakle očekivano naprednjaci sa najvećim procentom poverenja građana. Šta vi očekujete da će se desiti posle ovoga što se desilo u Beogradu? Imamo dakle još nekih mjesec dana da razmišljamo, a onda ćemo morati i da čujemo konkretno šta je plan. Šta je po vašem mišljenju s jedne strane plan, realan za Beograd, a šta realno za Srbiju i da li da treba da pričamo više o parlamentarnim izborima? Pa što se tiče Beograda, mislim da je tu situacija, barem u ovom trenutku, ono što se čuje u javnosti, prilično jasna. Uh-huh. Dakle, kad istekne period od mjesec dana, morat će da se uvedu privremene mere u gradu Beogradu. Te privremene mere mogu trajati dva mjeseca, nakon toga moraju da se raspišu izbori i ti će izbori biti očigledno 99% raspisani. Dakle, imat ćemo sasvim sigurno sljedeće godine na proleće ili krajem zime izbore u Beogradu. Što se tiče parlamentarnih izbora, to sad da se tumače, naravno, izjave na ovaj ili onaj način, mm-hmm. najčešće gospodina Vučića i gospodina Dačića. Kako ih vi razumete? Pa, da vam kažem, ja razumijem sljedeću stvar. U ovoj vladi se do sada sve odlučivalo konsenzusom. Mm-hmm. Svi su uvijek bili saglasni sa svim odlukama, dakle, na sve odluke koje su donete, saglasnost je bila 100% u vladi. Mislim da onog sekunda kada ne bude bila saglasnost o svim potezima 100%, mislim da će tog trenutka biti izbor. Da li će se to desiti za dva mjeseca ili za dve godine, na to pitanje nemam odgovor u ovom trenutku. Da. Šta je radio juče gospodin Ljajić u kući sveća? Vratimo. Ne znam, to biste morali njega da pitate. Nisam bio sa njim, ja sam bio u Narodnoj skupštini. Dobro, niste se čuli reči, ne? Dobro. Hvala vam puno na gostovanje i hvala na svim komentarima u prelistavanju današnjih dnevnih novina.